Evo i Mladene Gojković i njenog srpskog jeleka sa bogatom trpezom. Mladena, ovo je sve za jedan doručak, ili tako? Pa nadam se da je ovo za doručak, za drage goste se prisutne ovde, da pokažu šta znaju žene opštine Čačak i Gornje Trepče. Šta ovde ima od tradicionalnih jela? Poznati ste po tome da pripremate i čuvate od zaborava i neka jela koja su se pripremala u ovom kraju od vajkada. Pa ja mislim da sve ovde na trpezi što stoji, da je ovo sve urađeno rukom mojih žena iz kulturmečkog društva, sve je zdrava hrana, ništa nema što bi nešto rekao čovjek da bi štetilo zdravlju. Dobro, a šta bi meni preporučili za doručak? Evo, ja bi za vas preporučila sir, kajmak, prebranac, pasulj, tučeni pasulj, sarme, pite. Pa ne mogu 50% pite. Pa evo, ostanite ceo dan naš gost, pa ćete se poslužiti. Redom, polako je. Dakle, da završim sa šljivama, tako. To su pečene šljive ovde iz Gornje Trepče, pečene šljive sa šećerom koje su prelepe, zimi se ostavljaju zamrzivač i peku se, evo vidite kako izgleda. I tako to izgleda. Kasnije ćemo pričati o šljivama u drugom obliku. A sada da zapevamo, Mladena. Važi, hvala. Evo, Jelek je tu, pa da čujemo jednu lepu pesmu. Izvolite. Hvala. Zelen, zelen bore, zelen si do zime. Svi ljubave, a ja nemam s kime. Svi ljubave, a ja nemam s kime. Zelen bore, zelena ti gora, zelen bore, zelena ti gora. Neko me